I pozdrav svima ljudi, ja sam Diksa Geri i danas smo tu ponovo sami, jer igramo 3 runde Classic Draft Challenge. Vidimo se i kada ovu rundu završimo. Evo nas ljudi, mnogo sam se fucking iznervirao, jer sam ušao u beta. Koja sam ja budala? I pozdrav zato što sam izračabe. Zato što sam teža snimam klip, eto. Ja hoću ga snimam, sam postrofej! Gledaj ga, ovo je level 9. Majmuna jedan. Sad su svi za mene majmunčići. Gledaj ga, da, miroj, ti, miroj, kako se već kaže? Miroj. I princezu. Pa da, ne bi ti bio the boss kad bi bio tako glupi kad bi ne bi imao princezu. Stavim to. Da bi bilo samo jednu najobičniju. Da. Pa šta drugo? Još jedna leđi karta. Možda ima jednu bolju, jednu lošu. Bolja je, mada opet su dobre, ali ne, ima 3 leđe karte. Miner je ovdje najbolje. Po mom, braćala. Da, pa vi gurajte samo i vi gurajte. Samo vi gurajte, a pusti bar malo da, pusti. To! Napokon ja nešto u životu da ne fulam. I ne mi razi ko ništa. Zbog najveću glupost. Ma da. A još mirroroj to. Znači sad tu uvodim koš. Iz ormara, tu mi je odmah ormar neki. Nije moj. Pa to rado da. Imam ga, ali ja mislim da je dobra karta, ali nije dobra. Nije dovoljno dobra za mene. Za mene bar nije. Spremni ga! Wow. Ja sam najbolji igrač od ove igrice. Ne, uništa mi kola. No sam. Good game. Ljudi, vidite. Odigrat ćemo još jednu ili 2 partije. Znači, malo pre sam snimio klip i još ga nisam stavio da se edituje, ali stavit ću ga. I friend with a creep. Guns N' Roses. Slanica. Čak. I za je t. Čak. Tačka. Pozdravite. Ajde YouTube. Ajde pozdravite. Pozdrav za Mateju. Thanks, to je ušao. Pozdravit ću ga u vid. Matija, mislim da je to nije baš ez. Zato što ima level 4 Goblin Barrel. Wow.
se baca vič. Mislim, dobro. Možda možete se baca glupote. I ovo ti je bio veliko glupote. Braniša princa, pa ti nisi normalno još i puno strele 4 skeletona ti ustrele kako to nije sramota. Izbrišu je ili... Nemam što drugo. Fireball baš mi ne ide toliko da bacim. Malo da ga zapam, da ga zaštravim malo i nećemo otići kuda, tu sam znao odmah. Prošli put, kad se nije branio, mu je ostalo 509. Vidite, mislim da je 509. Ne znam. Ovog ću ikada pozdravim. Znači, veliki pozdrav za Matiju. Da, to je drugoj mog brata. Svakako veliki pozdrav za njega. Da, sorry. Sorry, pošto se čuo. Da, zašto bacaš? Ups. Ja sam bacim skeleton, ali zašto li baca raketu na Royal Giant? Kad je 100 puta bacio kad sam igrao protiv njega. Sorry. 100 puta je bacio kad sam igrao protiv njega. I njemu dosta. Te fireballice tu i tu ću zapavati. Jer eto, može mi se. Ne sam kao da je sad otišao i izbrišao igricu. Šta ćeš? Zašto je otišao? Ajde sada pozdravimo cijel klan pa će da furam. Vidi mene. Kuronja. Svaka čast izvinjam. Pozdrav za Lord Iskra, pozdrav za mene, pozdrav za Bostana 2003, za ovog pozdrav 4. Pozdrav Jovan Pro, pozdrav Miloš Dragan, pozdrav za Mafić XD, pozdrav za Crvena zvezda i pozdrav za Nemanja i pozdrav za Viktor Pro i pozdrav za Mateja i pozdrav za Lazara Arsića, pozdrav za Kibu, pozdrav za Judge Knight, pozdrav za Ante Pro, pozdrav za još jednog Lord Iskra, pozdrav za TZ, pozdrav za Filipa i pozdrav za Markusa koji je zadnji. Klan česti mi oči. Koliko sam ja skupio klona? Matija. Matija. Pa sam on iskupio klone i ovaj Bastian. Filip nije ni pomagao. Kako pa te malo pre sam igrao Battle u sljedećem klipu. Znači, ljudi. To bi bilo to. 30%. Neću jedan dalje. Šta je ovo? Šta je ovo, ljudi? Dugme! Skrilo. Da se čistimo šta ima dugme. Otkrije dugme. Tu sam vidio da piše my cat. Da. Promenio sam jezik.